veče, dobrodošli u još jedan webinar. Ja sam Sonja Jovović, večeras ćemo pričati o poslovnim LinkedIn stranicama, kako se one otvaraju i kakav sadržaj na njih možemo da stavljamo. Pozivamo vas da se javite u komentarima i postavljate pitanja ukoliko ih imate. Da vam se predstavim kratko, ja sam preduzetnik od 1992. godine kada započinjem proizvodnju sportske opreme za borilačke sportove sa suprugom. Već tamo neke 2005. 2006. godine smo imali svoj prvi web sajt i tada krećemo interesovanje za reklamiranjem naših proizvoda na internetu i 2010. godine se susrećem sa Google AdWordsom, odnosno današnjim Google Adsom i od tada sam aktivno u tome angažovana. To rezultira time da 2016. godine otvaram svoju agenciju Profi Multimedia koja radi evo i dan danas. Kasnije, kada se formirao Google Business profile, odnosno bivši Google My Business, aktivno krećem da radim na njemu sa mojim kolegama i u to vreme krećemo i aktivno da radimo na LinkedInu, posebno na poslovnim stranicama na LinkedInu. Teme koje ćemo danas da obradimo je šta je poslovna stranica na LinkedInu, koje podešavanja trenutno postoje, koje sve opcije u podešavanjima možemo da primenimo i šta je showcase poslovna stranica i kada se ona otvara. Kao i na ostalim društvenim mrežama, da biste otvorili poslovnu stranicu, potrebno je da prvo imate nalog na toj mreži. Prva varijanta kako možete da otvorite poslovnu LinkedIn stranicu je da sa svog ličnog profila sa LinkedIna odete na 9 tačkica u gornjem desnom uglu gde ćete dobiti padajući meni i kada scrollujete skroz dole dobijate opciju Create Company Page. Druga opcija je da kada ste već na nekoj poslovnoj stranici na LinkedInu, odete na dugmence More i opet u padajućem meniju na dnu dole ćete imati opciju za otvaranje stranice. Kada ste kliknuli da otvorite novu poslovnu stranicu, dobijate opciju gde vas LinkedIn pita da li ćete da otvorite firminu, odnosno company page, da li hoćete da otvorite showcase ili hoćete da otvorite stranicu za neku ustanovu kao što su fakulteti, škole ili ste vi sami edukaciona ustanova ili se bavite edukacijama. Mi ćemo sada da bacimo akcenat na kompanijsku stranicu, jer sva podešavanja u principu se odnose i na ove ostale, s tom razlikom što školska stranica može da ima još jednu opciju o kojoj ćemo na kraju nešto više reći. Zašto uopšte treba da otvarate kompanijsku stranicu na LinkedInu? To je da biste mogli da predstavite kompletan svoj biznis, da biste mogli da upoznate tržište sa vašim zaposlenima, sa atmosferom koja vlada u vašoj firmi, da objavljujete nova radna mesta, da se hvalite sa dostignućima koje ste postigli, da delite relevantne sadržaje iz industrije, a isto tako i da delite sadržaje sa drugih vaših kanala, kao što je vaš websajt, kao što je YouTube kanal, kao što su objave neke na društvenim mrežama. Showcase stranica se otvara, to je u stvari podstranica i ona se otvara ukoliko vaše poslovanje ima neki segment kojim posebno želite da se bavite i koji je važan za vaš biznis. Ono što treba da znate je da showcase stranica ne nasleđuje
followere sa glavne stranice, nego ih skuplja od nule i isto tako ne nasleđuje sadržaj, tako da morate da znate da ako otvarate showcase stranicu, mora da postoji neko ko će se baviti njom. Obično se ove stranice otvaraju, na primjer, kada su u pitanju godišnje konferencije, gde vi znate da ćete svake godine u nekom periodu imati potrebu da pričate samo o tome šta će se dogoditi na ovoj konferenciji, kao što je recimo DIC konferencija. I onda šta je dobro u svemu tome je što vi na toj showcase stranici imate istoriju. Znači, ljudi kada dođu da čuju o novom terminu, o novoj konferenciji, moći će da pogledaju i šta se događalo prethodnih godina. Kada smo odabrali da li pravimo kompanijsku stranicu ili showcase, dobijamo formular gde treba da popunimo polja. Neka polja moramo da popunimo, neka ne moramo. Njih pratite i formirat ćete za početak neke osnovne stvari. Kada ste formirali taj osnovni deo, vaša stranica će biti formirana i predlog je da onda odma napravite i drugi deo vizuala, a to je cover image, gde ćete otići na olovčicu i staviti sliku koja odgovara vašem biznisu i onda će vaš vizuelni identitet biti potpun. Ako već imate otvorenu stranicu i odete na nju, podešavanja vam se nalaze sa leve strane, skroz na dnu, imaćete dugme settings i onda će vam se otvoriti opcije da menjate ili dodajete informacije koje želite. Osnovna stvar koju prvo treba da uradite i da odlučite je da vidite ko će biti administrator na toj stranici, ko će imati pristup i kog nivoa će pristupi biti dozvoljeni. Ako obratite pažnju na ovaj slajd, ovde imamo dve vrste administratora. Jedan je za stranicu, za sam kontent, a drugi administrator je vezan za oglašavanje na LinkedInu. Klasika kao i u svim ostalim nalozima, bilo gde na društvenim mrežama, imate dugmence da dodate administratora, odaberete koji će administrator da bude i odaberete nivo pristupa. Na nekim slajdovima, kao što je recimo ovaj, u dnu dole ćete imati link ka Help centru na LinkedInu, tako da vas pozivamo da ga posetite i da se malo više informišete o ovim opcijama. Sledeća stvar koju treba da uradimo, to je da sredimo stranicu, odnosno da sredimo informacije na njoj. U delu Edit page, prva stvar koja nam se otvara je page info. To je znači onaj formular kao što smo na početku imali ako pravite stranicu od nule. I ovde vam je opcija da možete da promenite ako ste nešto pogrešili ili hoćete drugačije da napišete. I na ovom slajdu sa leve strane vidite kako vam izgleda formular, a sa desne strane vidite kako to izgleda uživo na LinkedInu i na samoj stranici. Jedna od bitnih stvari je sređivanje dugmića na vašoj stranici, odnosno na koji način ćete privući pažnju vaših posetioca da vas kontaktiraju. I ovde, kao što vidite, na stranici, na ovom slajdu sa desne strane,
Na dugme možete da birate po tome koju akciju želite da izazovete kod posetioca vaše stranice, da li da vas kontaktiraju, da nauče više, da posete vaš sajt, da se registruju na nešto ili nešto drugo. Ovde smo vam prikazali sada kada odaberete dugmence kako će ono da se vidi na vašoj poslovnoj stranici. Sledeća stvar koja je bitna je da u rasponu od 2000 karaktera opišete šta je vaš posao, čime se vaša firma bavi, da istaknete stvari zbog kojih ste možda različiti od drugih na tržištu koji se bave istom tematikom. I to se radi u delu About, u Overview. I opet sa leve strane imate gde se to piše, sa desne strane kako to izgleda uživo na stranici. Sledeća stvar koju nam LinkedIn nudi, to je za kakve talente smo zainteresovani, kakve bi ljude voleli da imamo u našem timu. I ova opcija zahteva da imate plaćene servise, tako da ukoliko želite ovu opciju, treba da se obratite prodajnom timu u LinkedInu. Sledeća stvar koju treba da prezentujemo, možemo i ne moramo, ovde na slajdu evo vidite da vi možete da isključite da se taj segment ne vidi, a to je kakav način rada je prisutan u vašoj firmi, da li je hibridan, da li sa daljine, da li mora neko da bude fizički u vašim prostorijama. I tu napišete vaš izbor i one benefite koje vi nudite zaposlenima. Sledeća stvar koja je bitna, to je upisivanje lokacije, gde je savet da to popunite i zahvaljujući popunjenom ovom delu dobit ćete mapu na kraju vaše stranice, a rezultat toga će biti da je vaša firma upisana i na Bingovu mapu. Sledeću stvar koju nam LinkedIn nudi je formular za sakupljanje lidova, odnosno potencijalnih klijenata. I tu opet imamo mogućnost da biramo kako ćemo da ih pozovemo. Da li da nas kontaktiraju, da li da recimo zatraže besplatan demo, da li neki besplatni period korišćenja naših usluga ili da ih pozovemo da započnemo konverzaciju. Ono što je ovde jako bitno je da morate da stavite link sa vašeg sajta, sa stranice koja govori o tome na koji način obrađujete podatke i ko ima pristup tim podacima i koliko su njihovi podaci sigurni na vašem sajtu. Sa desne strane, ovde na slajdu, vidite kako to izgleda uživo na vašoj LinkedIn stranici, a dole smo vam ostavili link da malo više pogledate i proučite. Sledeća opcija koju nam nudi LinkedIn je da odredimo tri haštaga koji su nama bitni za praćenje nekog sadržaja. Šta ovo u stvari znači za nas? To znači da će LinkedIn da nam daje sugestije da kada se objavi neki sadržaj koji ima veze sa ovom tematikom i gde su upotrebljeni ovi haštagovi, da nam u opciji notifikacije da nam kaže, eto, objavljen je tekst, pozivamo vas da se uključite u vidu komentara ili da lajkujete ili nešto slično.
I poslednju opciju ovde koju vidimo u delu settings je promena jezika. S tim što smo vam evo ovde stavili link gde možete da vidite koji su trenutno jezici podržani. Tako da neke opcije mogu da idu i na srpski, a neke ne mogu. Pa vas pozivamo da odete na ovaj link i da pogledate. Kada ste otvorili vašu poslovnu LinkedIn stranicu, vreme je da pravimo sadržaj na njoj kako bi zainteresovani imali šta da pročitaju i vide na njoj. Trenutno smo mi izdvojili nekih 13 vrsta postova i ideja kakav sve sadržaj možete da stavljate na stranici. Prvo ćemo krenuti od vrste objava koja se zove text only. To znači da imate objavu koja sadrži samo tekst, znači nema slika i nema odlaznih linkova. I ukoliko ono što želite da kažete stavite u pet redova, cela vaša objava će se videti bez onog dodatka see more. Tako da, ukoliko imate neke kratke objave, neke kratka objašnjenja, preporuka je da koristite ovu vrstu objava. Sledeća stvar koju možete da objavite je objava sa slikama. Kada krenete da objavljujete nešto, u levom donjem ćošku na formularu za pisanje objava ćete imati ikonice. Prva ikonica je da dodate slike. Slike možete da dodajete sa vašeg kompjutera. Neke stranice imaju i opciju da mogu da dodaju sadržaj sa drive-a. I imate mogućnost da stavite više od jedne slike i da stavite opis ukoliko želite da objasnite odakle su te slike, da li su to neke slike događaja, proslave ili nečeg drugog. Sledeću opciju koju nam LinkedIn nudi je pravljenje objave koja se zove event. Znači, ukoliko imate neki događaj, neki seminar, neku edukaciju, proslavu ili bilo kakvu drugu priliku za okupljanje, možete da napravite objavu koja se zove event. Ovde na slajdu vidite sa leve strane gde možete da započnete, a sa desne strane imate formular koji treba da pratite i da objavite. Imate opciju da najavite da li je taj događaj online ili treba neko uživo da dođe tu kod vas. Odabirate časovnu zonu i način na koji ćete da emitujete, da li će to biti live preko LinkedIna ili ćete staviti neki eksterni link, na primer, ako ste objavili na vašem sajtu malo više o tom događaju i tamo postoji neka kontakt forma koju ljudi treba da popune da bi se prijavili na događaj, onda taj link stavljate u ovu opciju. Zatim odredite datum i vreme početka i datum i vreme završetka vašeg događaja. Opišete o čemu će se raditi na tom događaju i imate opciju da pozovete predavača ili govornike koji će biti u tom događaju da se pridruže ovoj objavi. Kako to izgleda uživo, možete da vidite ovde na slajdu sa desne strane. A na koji sve način najbolje možete da iskoristite ovu vrstu objava, možete da pogledate na linku koji smo vam ostavili na dnu ovog slajda. Sledeću opciju koju nam LinkedIn nudi je da objavite neke posebne prilike. Znači, ugovorili ste neki novi projekat pa želite da se pohvalite. Neki od vaših zaposlenih su napravili neko dostignuće. Recimo, evo česta situacija koju ja
primećujem na stranicama je da se firme pohvale sa aktivnostima koji zaposleni i rade, a nisu direktno vezani za poslovanje firme, kao što je, na primjer, da imaju neke sportiste rekreativne, pa to bude često neko trčanje maratona ili planinarenje, i onda oni objave da su njihovi zaposleni napravili neki uspeh u tom polju. Ukoliko vam dolazi neki nov član tima, da ga pozdravite. Ako vam je neka godišnjica firme, da to isto tako objavite, i razne druge prilike koje je lepo proslaviti. Sledeću opciju koju vam nudi LinkedIn je da objavite neki post koji poziva ljude da se prijave da rade kod vas. Znači, ovo sad nije ona plaćena varijanta. Tu isto, znači, kao u svim ostalim objavama, krenete sa popunjavanjem formulara, ispratite ga do kraja i napravite objavu i čekate prijave. Sledeća vrsta objave je pravljenje upitnika, ankete ili pula, kako se ovde već naziva. I ovo je jedna od dobrih opcija kada, recimo, hoćete da dobijete neki feedback od zajednice ili od vaših pratioca. Formular se sadrži iz pitanja koje postavite. Obavezno je da date dva ponuđena odgovora, a možete do četiri da ponudite odgovora. S tim što, recimo, neka dobra praksa je da četvrti odgovor u stvari ne bude odgovor, nego poziv da ljudi u komentaru ispod kažu neko svoje mišljenje ili svoj odgovor, ukoliko ga već niste naveli u prethodna tri slučaja. I ono što treba da još odredite je da li je taj pool za vas bitno da traje jedan dan, tri dana, jednu nedelju ili dve nedelje. Znači, trajanje upitnika. Mi smo, eto, recimo, kad smo pravili radionicu za GA4, došli u situaciju da su nas ljudi pitali da li stvarno mi to treba da uvodimo, ne uvodimo, hoće li Google da ipak produži rok da Universal Analytica sakuplja podatke i posle 1. jula. I rešili smo napravimo pool, i evo vidite ovde rezultate, da ljudi u stvari najviše nisu ni znali kakva je razlika između jedne i druge analitike, što je nama pomoglo da napravimo još bolji seminar. Sledeći je objava koju možete da primenite je su dokumenta. Dokumenta možete da uvezete kao PDF ili kao prezentaciju. Evo ovde sa desne strane smo vam stavili koji sve formati su prihvaćeni. I imate link ovde koji vam malo više objašnjava u vezi dokumenata. Sa leve strane vidite kako izgleda formular i na koji način možete da uvezete dokument u objavu, s tim što može da se dogodi da se kod vas pojavi i opcija da možete sa drive-a da uvezete ne samo sa vašeg kompjutera. Evo u sredini jedan primer kako izgleda uvučen PDF dokument i on se lista kao knjiga, što se kaže, ili karusel, kako smo navikli na ostalim društvenim mrežama. Sledeća objava koju možete da uradite je da uvučete video snimak direktno na LinkedIn platformu. Evo, mi smo to uradili sa ovim našim malim pomoćnikom
I ono što će se desiti u nekom roku od otprilike 24 časa do maksimum 48 sati, ukoliko ste direktno na LinkedIn podigli video zapis, je da vam LinkedIn javlja da je napravio title za taj vaš snimak i da vas zove da pogledate da li je to sve u redu pre nego što se taj titul vidi. Znači, LinkedIn neće sam objaviti titul pre nego što ga vi odobrite. Kada odete na pregled titla, imaćete i timeline koji vam je napisan. Evo ovde kod nas je bila ta neka mala anegdota. U pozadini ovog snimka je išao neki film, pa je LinkedIn pokupio tekst koji je čuo u pozadini i ova trenutno opcija nije dostupna na srpskom jeziku. Možete da odlučite da uopšte ne prihvatite ovo i da izbrišete ceo titul. S tim što morate da znate da ukoliko odlučite da izbrišete, ne možete da vratite nazad. Sledeća objava koju možete da uradite je objava sa odlaznim linkom. Velike su priče o tome da LinkedIn, kao i svaka druga mreža, voli da zadržava posetioce kod sebe na platformi. Zvaničan stav LinkedIna po nekim forumima gde smo gledali i po nekim drugim tutorialima je da to nije tačno i da LinkedIn ne kažnjava objavu zbog toga što postoji odlazni link, već je njemu bitno da sadržaj koji se prezentuje da je dobar za publiku koja sluša. U prilog tome, evo, mi imamo neku statistiku našeg slučaja gde otprilike sličan broj organskih impresija imamo i za objavu koja je sa odlaznim linkom i za video koji je direktno uploadovan na LinkedIn. Da. Sledeća vrsta objave koju možete da napravite je da od komentara koji ste ostavili na nekoj od objava koja vam se učinila interesantna, ukoliko dobijete opciju da od tog komentara napravite post, to i uradite. LinkedIn to voli. Ono što treba da znate je da se neće u svakom vašem odgovoru ponuditi ova opcija po kojem algoritmu radi LinkedIn, to još uvek ne znamo, ali eto čisto da znate da ukoliko vam se pojavi ta opcija, gledate da je iskoristite. Sad malo ćemo da mešamo i sa nekim idejama o tome koje vrste sadržaja možete da stavljate na vašoj poslovnoj LinkedIn stranici. A to su relevantne informacije iz posla, odnosno niše kojom se vi bavite i koja će stvarno imati rezultata i imati smisla za vaše kolege i vaše klijente. Druga stvar su zanimljivosti iz branše. Šta to znači? To znači da ne mora baš da bude neka informacija koja je direktno vezana za nišu, ali evo, kao što vidimo ovde na ovom slajdu, na primer, svima nama je potrebna dobra platforma na kojoj bismo pravili naš sajt i bitna nam je sigurnost na internetu i poslovna i privatna. Tako da smo, eto, mi u ovom konkretnom slučaju prosledili zanimljivosti iz branše. Takođe, u opciji gde vas je neko pomenuo, znači što ćete videti u notifikacijama, kada vas neko pomene, odnosno taguje, lepo je da i odreagujete na taj post i da ga prosledite na vašu stranicu i da na taj način napravite još jednu vrstu objave.
Ono što je jako dobro da primenjujete, to je opcija da pišete artikle na vašem stranici, odnosno da pišete tekstove. Da praktično koristite vašu LinkedIn stranicu kao, ajde da kažemo, neki mali sajtić, a artikli su u stvari blog. To radite na taj način što kada krenete da pišete post, imate dole sa desne strane write article, odnosno napiši article, i sa desne gornje strane gde piše manage, imate opciju da birate da li ćete da krenete da pišete neki tekst koji ste već započeli pa ste ga ostavili polunapisanog, da li ćete možda da promenite neki tekst koji ste zakazali da ide kasnije, ili ćete da promenite nešto što ste već objavili, ili ćete da kreirate potpuno nov artikl. Mi smo evo, relativno skoro naišli na jedan lep artikl na internetu o beogradskim sokolovima i bilo nam je zanimljivo i napisali smo artikl u vezi toga. Ono što je jako značajno je da napišete SEO title i SEO description koji je sada od relativno skoro LinkedIn omogućio za svaki artikl koji pišete. Rezultat toga je da se onda taj vaš artikl koji je napisan na LinkedInu pojavi u Google searchu ukoliko se naravno poklapaju ključne reči sa pretragom. Sledeću opciju koju vam predlažemo da pokrenete je kreiranje newsletter opcije na vašoj LinkedIn stranici. Jer je to način na koji možete da dosegnete do mnogo većeg broja pratilaca, zato što i taj newsletter se posle izlistava u Google searchu. I to krećete da radite na taj način što kada otvorite opciju, znači kada pravite prvi newsletter, imate opciju da definišete o čemu će taj newsletter govoriti, koliko često ćete slati artikle, da li će to biti na dnevnom nivou, na nedeljnom, dva puta mesečno ili jedan put mesečno. Tu bi bilo dobro da dobro razmislite šta ćete da obećate i da ispoštujete taj ritam. Sa desne strane na ovom slajdu vidite šta vam LinkedIn ovde savetuje kada kreirate prvi, a to je da samo kada prvi put šaljete prvi newsletter, on će biti poslat svim vašim pretplatnicima, odnosno ljudima koji vas prate. Tako da je jedna od dobrih praksi da newsletter napravite kad imate onako malo veći broj pratilaca na vašoj stranici. I kada napravite prvi newsletter, imaćete posebnu sekciju na vašoj stranici gde će se videti da vi imate i taj segment. Ovde imamo primer na koji način se newsletter izlistava na Google pretragama. Mi smo ukucali šta je to spam filter i prva opcija koja nam je izašla je od TechTalka. Znači, oni su napravili newsletter na LinkedInu. Rekli su da će jednomesečno da pišu i trenutno imaju 237 pretplatnika na taj newsletter i odmah vas poziva i da se vi pretplatite. Što se tiče stranica koje su formirane za škole, fakultete i druge edukativne firme, postoji opcija koja se zove Alumin i to je opcija gde se pravi u stvari zajednica svih studenta ili učenika koji su završili
kurseve ili te škole gde će oni razmenjivati svoje iskustva i ostati u kontaktu. Ovde smo vam ostavili na kraju slajda i link ka Help centru gde možete malo više da se informišete oko toga. Ono što je LinkedIn od skora relativno uveo je i mogućnost da zakazujete objave, tako da više ne morate da koristite neke eksterne alate da biste zakazivali objave na LinkedInu. I, znači, kao i na bilo kojoj drugoj platformi, odredite datum i odredite vreme kada će da se objavi taj novi sadržaj koji ste kreirali. Za kraj smo vam ovde ostavili neke korisne linkove ka grupi na LinkedInu za administratore poslovnih stranica i Social Media Examiner koji ima veliki broj sadržaja, ne samo za LinkedIn, nego i za društvene mreže i druge platforme. Hvala vam na gledanju. Vidimo se ponovo. Prijetno.